a zakon o radu mogao bi da dovede do smene ministra. Zahtev za hitnu smenu ministra privrede Saše Radulovića uputili su danas sindikate premijeru Ivici Dačiću, a zbog nemogućnosti dogovora o zakonu o radu. Sa druge strane, ministar Radulović odgovara da će Srbija biti osuđena na propast ukoliko se taj zakon ne usvoji. Sindikati su u pismu naveli da se smena Radulovića traži zbog pogubne ekonomske politike koju vodi, a kojom se uništavaju preostala preduzeća u Srbiji, kao i zbog ignorisanja i nipodaštavanja interesa zaposlenih i građana Srbije, kao i zbog delovanja protiv privrede i građana Srbije. To su strašno neodgovorne izjave. Mi uvodimo red u javni sektor, uvodimo red u društvena preduzeća. 4,5 meseca se borimo sa neodgovornim direktorima i sa neodgovornim članovima sindikata koji takođe šire lažne informacije i o zakonima i o tome šta treba da se desi sa radnicima. Znači, reforme koje smo pokrenuli su kritično važne za dugoročan opstanak srpske privrede, za boljitak građana i one moraju biti sprovedene. Te reforme diraju u neke interese, diraju interesne grupe, diraju privilegije za koje račune plaćaju svi građani Srbije i mi sa tim javašlukom moramo da prekinemo. Kao sledeći razlog navodi se ignorisanje socijalnog dijaloga i kršenje važećih zakonskih propisa u Srbiji. Pre svega zakonom regulisan postupak pisanja, usaglašavanja i usvajanja zakona. I za ovo ministar ima odgovor. Sindikati su odlučili da izađu iz radnih grupa dok se pisao zakon. Nisu ni jedan predlog dali na promene zakona. Zatim su izašli iz javne rasprave, sprečili javnu raspravu. Meni je žao, ali takvo neodgovorno ponašanje ne može tolerisati. Znači, ako imaju konkretne predloge o tome kako treba izmeniti zakon, treba da ih dostave Ministarstvu rada koje radi na izmenama zakona. Sve konstruktivne predloge, ja sam siguran da će Ministarstvo rada prihvatiti. Neke od predloga Ministarstva privrede su prihvatili, neke predloge Ministarstvo rada nije prihvatilo, na nekim smo radili zajedno, to je normalan način izmena. Međutim, ovde se, mislim, ne radi o tome, radi se o tome da diramo u privilegije jedne grupe koja želi da zadrži status quo. Tako rekao je ministar, nisu tačne izjave da će doći do smanjenja plata za 35% tokom godišnjeg odmora, da će svima biti smanjene plate za iznos za minuli rad ili da radnik mora da bude 24 sata dostupan poslodavcu. Podsetimo, Savez samostalnih sindikata Srbije najavio je da će 23. januara održati jednočasovni štrajk upozorenja zbog spornih odredaba ovog zakona.